Beogradsko pozorište za decu Poletarac sa sportskim centrom Čajetina sarađuje dugi niz godina, redovno nastupajući na dečijem festivalu sa jednom ili dve predstave. Deca Vodnarčica ima jedan jako dobar festival gde nisu samo pozorišne predstave, nego kompletan program za decu zastupljen. I jako, znači, mišljenje publike, učestvovanje publike, naše predstave su interaktivne. Tako da vrlo rado učestvujemo i nadamo se da ćemo i nastaviti učestvovati. Festivalski program i ove godine svojim nastupom upotpunio je baletski studio Maga Magazinović. Ovoga puta predstavio se u celokupnom sastavu sa 6 koreografija. Baletski pedagog Dunja Mahovčić kaže da im učešće na ovoj manifestaciji mnogo znači jer predstavlja vrhunac njihovog rada. Mesecima vežbamo i vredno radimo u baletskoj sali i to je onda u stvari kruna tog našeg velikog rada, da se prikažemo na sceni pred publikom. Kao što ste videli, deca nemaju uopšte tremu, baš naprotiv, u stvari uživaju i jako vole aplauze. Mislim da je ovaj vaš festival ovde u Čajetini usamljen, da je jedinstven u stvari, baš kao i dečiji baletski festival koji organizuje naš baletski studio uz podršku grada Užica. Mnogobrojnu publiku obradovalo je učešće mlađeg ansambla Kulturno-umetničkog društva Zlatibor koji se predstavilo sa 6 koreografija. Članovima ovog ansambla bilo je zadovoljstvo da ponovo zaigraju pred svojom publikom i pokažu raskoš srpske pesme i igre.